Cela vidi ja. Ja sam baza priči. Nije im dobar spom pa brate onda... Čelaj može. Ja sam duže ti mi kraće, ako ih vidiš ukrštamo i povuci, ja ću se da ide, može? Ajde, ajde. B! Jesu svi? Ima B. Jesu svi B? Brate, ti podma piše, jel moguće da si ubio? A brate... Kida, ovo je baš bilo u srcu. Kakvi ti ipo, druž? Upi ti jebeni def. Ne smiješ ubi čovjek, najte. Ja sam id, da ih učitam im desu. A treba jedan da ostane, jebi ga. E, ostat ću ja. B. Ne čuvate B. SK1. Tanki li... Šta? Pa ja uvek kupujem Digle. Pa brate, uvek ne hvala za pušku. Ja ti bolji da 7 metkova nego 12. Da li, dobrih 7. 7 kvalitet. Šta ću brate, nisam imao ništa trojice. Ega, i umiju sve posle. Prođim bih. Evo prvo. Da, da, da. To je ta igra, brač. To je ta igra, brač. Ništa, idem uvek ovako. A, gdje sam bio? A, ja sam mi dalje. Tebi ja pripredstvo. A brat, ko je bio prvi i prošao? Ne znam, brat. Biš? Brat, ču ne znam, brat, jer ja bio prvi i prošao u kilovima, brat. Ko ne zna, ali je pet. Ali je pet. Tamo. Ali je pet, brat. Šta si rekao, brat? Vidi tamo. Šta se dešao? Evo ga, prišao ja. Prišao, ušao u sve. Ja sam ovdje na banani, brate, nema nikog. Bravo. Bravo.
pomozim? Gore, da kašnje, proda se sagram. Nikakvu prijevu ne dajete, jebote. Jebi ga, brate, ti ušli se, brate, na sajt, ja vam govorim, ušli se, on ne izlazi, ubij ga, druže, jebote. Al de je, brate, samo reci da te ubio. Rekao sam, a, brate, ali nije mene ubio. Vidio sam ga da je ušao. A je, širo, što je, ne ubio. Moj brate bio u pijesku, samo da izašu i ubio. Pa to, teksa. Bomba. Mid ide jedan, idu B nekoliko. Jep se zalka, gutaču, evo ga na, nema C4. Dvojica, C4A, C4A, skočio je, iskućio je. Plentića vam A. Siguran da je C. 100%, brad. Kako je prošao tebi životat? Koji prošli put, šta je mene? Kašine, vrati, još glavno si mi sleđa. Ne bi ga sad. Si napisao, Borazer, jebe mi ti 500 dinara i mi... Evo, brat, C4A, ide je planta. Jedan je u pesku. Pa zar ne može, brate, od telefona slušalice da uzme fino i čao? Evo, evo ti ga. C4A. Ulaz ti otišao, pa to je još jeftinije, evo. Imaš manje kući, brate, lično ti namesti i kažeš... Kako